bude sramota, počev od mene, tako do svih igrača. Pa kao što si rekao, veoma, veoma loša igra, neprihvatljiva u obe utakmice. 9 golova smo primili u dve utakmice, što pokazuje razliku između njih i nas. Isto si rekao da moramo svi ekipno mnogo, mnogo bolje da se branimo, da svi učestvujemo u odbrani, ali na nama je sada da se okrenemo sljedećoj utakmici i da damo sve od sebe, da se što pre podignemo i da pokušamo da ostvarimo pobedu već u nedelju. Poljsko je to delovalo, makar u tih prvih pola sata, vrlo solidno i taj vodeći gol i ekipa je onako delovala motivisano danas, kao da je u pitanju prijateljska utakmica, kontrola. Pa da, tamo smo tih prvih pola sata izgledali, ajde da kažemo, dobro, čak smo poveli i odnos smo u posljednjih 5 minuta primili ta 3 gola. A što se tiče ove utakmice, već je sve bilo rešeno u prvoj i mnogo teško je, mada ne bi trebalo bilo motivisati se. Mislim da igra za ovako veliki klub sama po sebi treba da bude velika motivacija i iako smo izgubili prvu utakmicu 6-2, morali smo danas bolje na svom stadionu da damo svi do jednog više. Hoćeš li ti možda kao kapiten sazvati neki sastanak da se vidi u čemu je problem generalno? Pa da, pa sigurno da ćemo pričati igrači sami, a isto tako i sa igrači sa stručnim štabom i da ćemo analizirati ovu utakmicu i dati sve od sebe da poboljšamo ono što nije bilo kako treba. Da li je Liga Evropa možda prava mera za ovaj tim? Čeka vas Lugano dvomeč? Pa imamo ovu sad najvažniju utakmicu imamo u nedelju sa ekipom Železničara gdje moramo da se vratimo na pravi put, gdje moramo da ostvarimo pobedu i onda tek posle te utakmice moramo da poboljšamo neke stvari da bi imali šanse sa ekipom Lugano. Ali ovo je bilo teško igrati, koliko je bilo teško gledati? Pa sigurno da je bilo teško igrati. Kao što sam već i rekao, igra za klub kao što je Partizan sama po sebi mora da bude velika motivacija. Tako da danas smo svi do jednog izgledali loše. I trudit ćemo se da to poboljšamo u narednom periodu. No, ne znam što da kažem, iskreno, sramota, eto samo to, ništa više. Ali bukvalno nema, ne vredi trošiti reći. Mislim da treba bolje sramota sve nas. Ko smo bili deo ovih utakmica, to je to. Što više. Prosto, čisto sve, to je to. Ne znam što da kažem. Mislim da nije, malo se namještalo neki golovi bez veze, mi sami sebi damo golove. Ali tako se namještalo utakmice. Možda mi se ta malo vruća glava i onda ne mogu da dam neki normalan intervju ili kako već utisak posle utakmice, ali generalno kad primiš 9 komada na 2 utakmice, sramo svih nas. Da se desilo glava, padio očigledan? Pa da, mislim, vidio si smo okej, da kažeš, i onda smo primili taj gol nesrećno. Zaista nesrećno kao i par golova u Poljskoj. I onda na kraju kad znaš da je to igraš da prođe ostatak. Nažalost je tako. To. Ali smo sami sebe dovoljili situaciju da igramo utakmicu ovako danas. Posle 6-2 u Lublinu i to je to. Pa ne znam, iskreno nikad nisam primio 9 gola na neki dvomeč, to mi je prvi put u životu. Niko je primio 6 komada, prošle godine 5, šta na 6. Pa dobro, mislim, nije bitno šta je bitno. Kad primimo 9 komada, totalno nijedan pojedinac nije bitan. Tako da. Vruća glava malo, ali nervozan sam najiskrenije. Trebalo je da budemo svi nervozni, valjda, to je normalno. Tako. Pa da, pa ne znam šta, dobro što utakmica na 3 dana u ovoj situaciji kad se izgubi ovako, dobro što je ta kratka nedelja, tako da kažem da se što preigra na ovu utakmicu.
ali opet što pre treba pobediti tu štoper, da ne bi bio još veći, da ne kažem, kanal, tako da, ovaj, ništa da skratim sad, imam nama je taj Lugano sad sve, bukvalno sve, tako reći, sezona i to je to, moramo se fokusiramo na te utakmice, pravamo da zaboravimo kad je ikako, ikako moguće i to je to, nema šta, opet još jedan pa da ponovim, to nam je ključ, verovatno sezone, taj dvomeč protiv Lugana i to je to.